не треба таке, бачу, я нахер. Širi, Viktore. Suzi, Viktore. Bliži igraču, Viktore. Dobra. Bliži igraču. Suzi. Pusti ga bre, čeka bre, znam šta sam rekao, bre, pusti ga bre. Ne smije se zavati. Prođi po lopti. Priđi tamo, Viktore, bre. Povuci je. Jao, nemoj pa dok se ne okrene, Viktor. Ne možeš kad je okrenut leđima da mu daš loptu, bre. Ne, daj, tako je. Priđi, bre. Daleko si od igrača, Viktore, daleko si, bre. Alo bre, ta desetka ne smije šeta tuda bre, ej. Viktori, čuvaj desetku. Naša. Ajde. Evo ti ga Dobrivić iza. Evo ti ga Dobrivić iza, evo ti ga. O, dobar dan Jovane, kako si Jovane? Dobar dan. Jesi ti igrao? Ajmo, kreni sad s njom, kreni. Ne, igrao sam ovaj. Za prvi? Da. A sad odmah. Eto ga, Viktore. Snimam bez vez, pa posle gledamo, znaš, gde je šta radilo, kako je išlo, gde valja, gde ne valja. Kreni sad, prođi mu iza leđa, bre!